Srbija i Bugarska imaju dobre odnose. Zaključak je sastanka dva predsednika u Dimitrovgradu. Sastale su se i delegacije dve države, a održan je i sastanak sa predstavnicima bugarske manjine u Srbiji. Suština je u tome da sam rekao i predsedniku Radojevu i Bugarima koji žive u Srbiji da uvek mogu da računaju na ne samo prijateljski odnos, već potpuno raširenih, otvorenih ruku odnos države Srbije prema njima. Današnji sastanak je bio važan i on je pokazao da kada dva predsednika politika podrške naše nacionalne manjine nije incident, već je održiva politika, tada postoje rezultati. Rezultata već ima i u zajedničkim projektima. Autoput do granice sa srpske strane je završen, uveliko se gradi magistrala sa bugarske strane granice, a gradi se i gasni interkonektor. Čija vrednost 89 miliona evra između Bugarske i Srbije, važna investicija za nas, zato što će nam to uz Balkanski tok, uz već postojeći gasovod omogućiti dalju diverzifikaciju energetskih izvora. Za nas sve što radimo sa Bugarskom je uvek dobrodošlo. Takođe se radi i na ideji za povezivanje naših energetskih sistema na način na koji ćemo garantovati njihovu bolju povezanost i perspektivu za budućnost. Dobra je i trgovinska razmena koja posle pauze tokom pandemije ponovo raste u prvim mesecima ove godine, rečeno je posle sastanaka. Boravak u Dimitrovgradu nastavljen je upravo ovde, na ovom mestu, gde su Vučić i Radojev bili i pre tri godine kada su položili kamen temeljac za spomenik Ćirilu i Metodiju. Spomenik ovim prosvetiteljima u dvorištu gimnazije zajedno su i otkrili. Ovo obeležje ispisanog imena na oba jezika simbol je duhovne povezanosti dva naroda, ali i budućnosti. Osobno sam i posebno se radujem da mladi ljudi vide danas jedan primer prijateljstva i saradnje i se nadam da će oni to nositi zajedno sa sobom u budućnost. Ovaj spomenik je simbol najsvetlijeg što nas istorijski povezuje, ali ja sam ubeđen da je on važan duhovni znak za budućnost koja nam predstoji. Mi hoćemo da svi Bugari koji žive u našoj zemlji imaju pravo na svoj jezik, da imaju pravo na svoje udžbenike, da vole svoju zemlju i da vole svoj bugarski narod. I nikakav problem sa tim nemamo, jer to je ono što bismo poželjeli i srpskom narodu koji živi van Republike Srbije. Za nas je najvažnije da gledamo i da vidimo kako i šta zajednički možemo da uradimo u budućnosti i to ćemo nastaviti da radimo. Obišli su rekonstruisanu zgradu škole, ustanovi od Bugarske priznanje Sveti Kirilo i Metodije, bivšoj direktorki Snežani Simeonov, počasni znak predsednika Republike Bugarske, u školskoj biblioteci knjige na oba jezika. Novo ruho unutrašnjosti, ali i spoljašnjosti gimnazije. Uređeni su sportski tereni. U dvorištu i velika šah tabla. Prvu partiju odigrali su predsednici. Rezultat? Dogovor za remi. Za razvoj Dimitrovgrada Vučić najavljuje proširenje industrijske zone i dovođenje investitora u ovu opštinu, za šta će, kaže, tražiti i podršku sa bugarske strane. Meštanima od čelnika dve države poruke. Budite slobodni i budite ponosni da se iskazujete kao Bugari. Čuvajte svoj duh, korene, kulturu, jezik i identitet. Ali ne zaboravite da ste vi lojalni građani na strana države u kojoj živite. Soblюдавайте законите на Поштујте законе. I molim sve vas koji živite u Dimitrovgradu, bez obzira da li ste Bugari ili ste Srbi, da jednako vodite računa o svojim komšijama, ne gledajući u nacionalnost, da živimo zajedno, da razvijamo Dimitrovgrad, da razvijamo našu Srbiju i naše bratske odnose sa bugarskom državom. Vučić najavljuje da će rekonstrukcijom od Dimitrovgrada do Niša i Beograda za par godina voditi takozvana brza pruga. U Dimitrovgradu se razgovaralo i o otvaranju novih graničnih prelaza. Predsednici se nadaju i još većem broju turista, srpskih u Bugarskoj i bugarskih u Srbiji.